Ušli smo u program Vlade Republike Srbije za obnovu i dogradnju objekta od javnog značaja i sfere zdravstva, socijalne zaštite i prosvete. Čekali smo da dođe ovaj moment. Došao je dan kad je ugovor potpisan i krećemo u intenzivne radove. Čeka nas intenzivan posao, a sve u cilju unapređenja zdravstvene zaštite, rekao je dr. Slobodan Popović. Gradonačelnik Šapca Aleksandar Pajić ocenio je ovaj dan jednim od najlepših od kad se nalazi na ovoj funkciji. Ovo je veliki dan za grad Šabac i šabačko zdravstvo. Mi smo u budžetu predvideli 50 miliona za ovaj projekat, raspisali javnu nabavku i šabačka firma SET, na čelu nekoliko privrednika koji su imali zajedničku ponudu, bila je najpovoljnija i dobila posao. Šabac je zaslužio jedan moderan zdravstveni centar, kakav će u budućnosti imati. Ovo je trebalo da se desi mnogo ranije. Dokazujemo da saradnjom sa svojom državom, sa Vladom Republike Srbije, Kancelarijom za javna ulaganja, možemo da sustignemo druge lokalne samouprave koje su u velikoj prednosti. Poštovaće se evropski standardi, uzećemo najbolje iskustva iz okruženja, gledaćemo potrebe zaposlenih i napraviti moderan zdravstveni centar koji će služiti građanima čitavog Mačvanskog okruga, rekao je gradonačelnik Pajić.